Poštovani gledalci, dobro jutro. Gledate emisiju Uz jutarnju kafu. Ja sam Mirela Živković. Koliko nam govor tela može pomoći u određenim situacijama i da li naš govor tela može sakriti šta zaista mislimo o sagovorniku, pitaću Marka Burazora, stručnjaka iz ove oblasti. I evo, prikazali smo ujedno i knjigu koju ste, najnoviju vašu knjigu. Marko, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Da li možemo sakriti, i znaju se, već sam već postavila pitanje, da li možemo sakriti ono što zaista mislimo govorom tela? Pa, zavisi za koga. Naravno, za prosečnog čoveka koji ima, da kažem, 1001 problem i kod kuće i na poslu i u raznim situacijama, velika verovatnoća da hoćemo sakriti, ali suština je da ipak ne možemo sve sakriti, jer neverbalna komunikacija je u najvećem procentu nesvesna i mi ne možemo da kontrolišemo sve. Mi možemo da ispravimo određene znake, naravno, postoje određene delatnosti kao što su glumci, koji su bolji, na primjer, lažovi i oni mogu da sakriju. Kad kažem lažovi, ne mislim u nikakvom negativnom smislu, ali je profesija takva da vi živite kroz uloge koje vam traže da vi budete stalno nešto za svaku sljedeću predstavu ili film, da budete nešto što niste. Da li je govor, da li je neverbalna komunikacija, odnosno govor tela, zaista jezik kojim ceo svijet govori, sa obzirom na to, i samo da kažemo da je to i naziv vaše prve knjige. Da, prve knjige. Pa, mi kad imamo oko 6400 jezika na celom svijetu, bilo da smo se našli u nekoj stranoj zemlji gde nije baš poznavanje jezika na zavidnom nivou, mi moramo, kako ćemo se mi sporazumeti sa tim ljudima? Pokazivat ćemo rukama, gestikulacijom, facijalnom ekspresijom, uzet ćemo mapu, pa će, nekako ćemo pokušati da se sporazumemo i uspećemo. I zato je to, se kaže često, to je jezik kojim govori ceo svet, jer mi imamo verbalni aspekt koji je svega 7% naše komunikacije. 93% je neverbalno. I mi kad imamo to saznanje, naravno da mi možemo da komuniciramo dosta tim znakovima. Ova knjiga je vaša osnova, da kažemo, odnosno osnova neverbalne komunikacije, gde možemo pročitati šta govorimo telom, šta govorimo licem, o facijalnim ekspresijama. Svakako da su svima poznate one osnovne, a to je kada se ljutimo, kada smo srećni, kada smo nezadovoljni i zadovoljni. Pa, mi imamo, da kažemo, dr. Paul Ekman, on je definisao 7 emocije koje se mogu vidjeti kroz facijalnu ekspresiju, a on je to kategorisao jer mi smo u stanju ljudsko lice da pokaže preko 350.000 različitih signala, znakova. I on je čovek koji je posvetio ceo život neverbalnoj komunikaciji, istraživanjima od plemena u Australiji do Severne Amerike i Evrope, i on je klasifikovao da imamo ljutnju, prezir, sreću, gađenje, da imamo bes i da sam rekao sreću. Da su to neke, da kažemo, glavne i tugu. Da su to neke glavne emocije koje ljudsko lice može da prikaže u svakom momentu. Ja želim da odmah mi krenemo na ona glavna pitanja koja sve interesuju, a to je pozabavit ćemo se poslovnom komunikacijom, pozabavit ćemo se i komunikacijom u ljubavi, odnosno, evo recimo na sastanku, hoćemo prvo ljubav, a posle ćemo poslovnu komunikaciju, recite mi, recimo, uvek polazimo od ljubavi, jeste, i na kraju krajeva, i eto, to je u skladu sa vašom knjigom koju ste poslednju izdali, a to je da recimo kada izađemo sa nekim na sastanak, da li možemo na osnovu govora tela već zaključiti da li se mi dopadamo drugoj strani ili ne? Da, to je bar lak deo. Najlakše je proceniti da li neko laže i da li nekome se sviđa. I tu gledamo određene znakove, da li neko sedi ka nama, koliko je blizu, teži da sedi, da nas gleda u oči, da nam postavlja pitanja, da li se interesuje, da li je došao na vreme, da li se interesuje.
da li popravlja garderobu kako bi u svakom momentu ona ili on bili muškarac da uvlači stomak, devojka da popravlja šminku. Sve su to neki aspekti koji govore u smeru da se nekom dopada. I još ako dođe do letimičkog fizičkog kontakta, da se ona ili on uhvati za ruku, a jedna od strana se ne opire, to je već skoro gotovo. Pomenuli ste stav i sedenje, međutim, ženama je svojstveno da prekrste noge prilikom sedenja, a opet se to u neverbalnoj komunikaciji gleda kao nezainteresovanost, posmatra kao odlika nezainteresovanosti za drugu stranu. Pa zavisi, ako ste vi prekrstili noge i stavili noge u pravcu vrata, a ne u pravcu mene, to je nezainteresovanost. Ali ukoliko su vaše prekrštene noge, što jeste damski, je... Setimo se, devojke i žene uglavnom nose suknje i haljine. A ukoliko su ruke prekrštene, šta ćemo onda? Pa to znači je defanzivan stav, pa to nije defanzivan stav, ali ukoliko bi ja prekrstio sada ruke, to bi bio defanzivan stav. I ukoliko bi naginjao glavu, u jednom momentu to jeste, da kažemo, pažnja, da slušamo pažljivo sagovornika, ali to ne mora da znači. Uvijek moramo da gledamo više znakova, jer kontekst je bitan. Jedan znak izolovan ne mora znači ništa. Na mojim, da kažemo, radionicama svi u prvih 15 minuta su prekršteni sa zatvorenim stavom. I ne znaju šta ih čeka. I to je normalno. Ali vremenom oni se svi otvaraju i sve bude kasnije savršeno. Zanimamo, još uvijek smo na tom prvom sastanku. Šta nam govori druga strana ukoliko previše priče? Ukoliko previše priča, pa zavisi ko previše priča. Evo muška strana. Ukoliko muška strana, on pokušava da se dopadne na pogrešan način devojci. Zašto kaže na pogrešan? Mi stalno težimo da pričamo o sebi i da se hvalimo i da na taj način pokažemo neke, da kažemo, znakove. U današnje vreme muškarci toliko i ne pričaju, već idu na onaj, da kažemo, još pogrešni, banalni način. Stave ključeve, priveze kod kola na novčanik, kako bi to bio njihov adut za... To je... Naravno. To je govor tela koji se sada primenjuje. To je govor tela koji se primenjuje i on ima određenu, da kažemo, klijentelu koja je zainteresovana. Uspeh kod određene klijentele. Šta je to osim ključeva, šta još muškarci najčešće koriste kao svoju prednost, a prilikom komunikacije... Pa muškarci su sad postali dosta uplašeni. Jel da? Dosta uplašeni i jednostavno ta neka... trend svetski, emancipacija žena i razni trendovi su doveli do toga da se muškarci povlače i da imaju sve manje i manje hrabrosti. I kad vi stalno dobijate te neke informacije, naravno i dame se žale kako nema više pravih muškaraca. Mislim, ne možemo generalizujemo, ali to jeste, kad pričate sa ljudima, meni stvarno dolazi puno ljudi na radionice, stalno čujem to kao žalbu. A opet, s druge strane, kad vi pročitate i krećete u društvu da se neke vesti serviraju, onda to i jeste rezultat. Šta kažu, čega se to muškarci plaši? Žena ili odbijanje? Pa, s jedne strane, ja smatram da se kreću pogrešnim, da kažemo, muškim klanovima i onda je teško da se vi, ukoliko ste izašli, da se vi otrgnete od tog muškog klana i pića koje je na stolu i da odete da priđete nekoj devojci, a devojka je u drugom, da kažemo, klanu, njih 5-6, kako sad priđe jednoj i ja da priđem i da se vratim, da kažemo, sa neuspehom, to celo veče će me propasti jer će me zezati. I onda se muškarci, uglavnom, što više razmišljaju, to teže i prilaze. A opet, s druge strane, na takvim mestima i nećete upoznati, da kažemo, kvalitetnu osobu, jer one osobe koje su možda i najkvalitetnije, one nemaju vremena ni da izlaze toliko često, ni da idu na razna mesta, već... A kad smo već kod te ljubavne situacije u nekom klubu ili kafiću, kada vidite 5-6 devojaka koje sede ili piju piće na
Da li se po njima može videti da one zapravo jedva čekaju da im neko priđe i da upoznaju nekoga, ali ipak odbijaju muškarce? Šta sada tu? Da li one ipak odaju tim svojim ponašanjem neke tajne ili ne? Da li to možete da vidite i šta vam kažu polaznice na kursu? Na zahtev baš polaznika, pošto imam jedan trening tajne govora tela, koji je standardan trening govora tela, i zamolili su me da se pozabavimo govor telom muško-ženskim odnosima. I to sam jedan kratak rok držao te radionice. Evo, odajte nam sada sve tajne. I suština je da, koji je problem? Muškarac ne prilazi zato što mu je potreban jasan znak od žene neverbalni da je dobio pozivnicu da priđe. A taj znak se sastoji u tri puta komunikacije očima u dužini trajanja vidim te jasno i tako tri puta. Koliko je to sekundi? Pa to je 2-3 sekunde, ali da su se pogledi baš susreli. I potrebno je tri puta. U normalnoj okolnosti bi potrebno... Odakle sada to baš tri puta? To je po statistikama ili dokazano? To je o tome što napisali Barbara i Alan Pease. Možete da pogledate i na internetu može da se nađe. I oni su i taj aspekt izučavali, dok u normalnim okolnostima bi trebali jedan put. Ali, baš zato što muškarci nisu sigurni, potreban je čist signal, njima je potrebno tri put. S druge strane, žene greše, šalju... Ženama je potrebno jednom, a muškarcima tri puta. Žene šalju mešovite signale. One pogledaju jednom i onda skreću pogled, kao da su nezainteresovane, kao da ne bi to baš bilo tako. I lako, jer jednostavno... Ljudi nekad vole da hrane ego. I to je jednostavno tako. I muškarci i žene. I tu se pravi dosta grešaka. A ko više, da kažem, ko češće pravi greške, muškarci? Ne može se generalizovati. Sada ja da kažem, uvek je za tango potrebno dvoje. I muškarac koji nije prišao, ne shvatao u glavi da, ukoliko priđe i ne upoznaje i ostane na mestu i ne priđe, isto je ne upozna. A s druge strane, druga strana bi trebala bude malo otvorenija da upozna i nema šta da izgubi. Međutim, sada se svi negde upoznaju preko društvenih mreža. Koliko tu imamo? Tu zapravo ne može doći do neverbalne komunikacije jer se ne vide. Tu tek ima neverbalne komunikacije. To je neverbalna komunikacija. Kako? Tu ne može da se lažira. Samo treba da znate da gledate kako valja. Šta, evo, recite nam, šta treba da gledamo? Pa lepo, pratite kakve slike neko postavlja. Dobro. Šta ćemo pomisliti o osobi koja na svom Instagram profilu i na Facebooku ima samo selfie? Šta bi vi pomislili? Pa dobro da ima neki... problem. Ima neki problem da je usamljena, da ili muškarac. Prvo pogledamo taj jedan aspekt. Drugo, gledamo kakve sadržaje deli. Ukoliko se predstavlja na jedan način u poslovnom svetu i dođete na profil, a to rade i HR-ovi i razni ljudi koji zapošljavaju, a vidite polupornografski sadržaj na društvenim mrežama, da li bi vi zaposlili tu osobu? Jednostavno, društvene mreže mnogo više govore nego što smo mi svesni. I mi sa svojim deljenjem, mi ako delimo neke negativne, ja sam baš pokrenuo na društvenim mrežama hashtag podeli pozitivnu vest. Jer smatram da imamo previše negativnih vesti i kad vi vidite šta sve ljudi dele, pritom dele i neproverene informacije, oni govore o sebi, ne govore o tom nekom drugom. I kad kritikuju, i kad svašta nešto pričaju. I sad postavite pitanje, aha, ona ili on je interesantan, ono, odete, sprijateljite se na fejsu, dodate se i komunicirate, ona vam odgovori na poruku, reci, šta vi dalje da pričate sa tom osobom. Ili on odgovori sa znakom pitanja, bez ikakve, ono, da kažemo, manira, jer mi u toj komunikaciji mi moramo koristiti i smajlije i one što plaču i svašta nešto da nas ne bi živjeli na pogrešan način. Pomenuli ste da možemo primetiti, odnosno otkriti da li nas neko laže.
Pa, kako, koji su to znaci koji mogu odati laž? Laž se uvek procenjuje u prvih 5 sekundi. Dakle, postavimo pitanje i... Postavite vi meni pitanje, gospodine Burazor, zašto ste vi, mi radimo u kompaniji, zašto ste vi proneverili ta i ta sredstva? I sad ja vama kažem, ja sam u ovoj kompaniji 30 godina. Ja sam za ovu kompaniju dao više nego bilo ko drugi. Moji roditelji, moja porodica, svi smo ovde. Kako vas nije sramota da me to pitate? Ja sam sve rekao, samo nisam odgovorio na vaše pitanje. Što je, da kažemo, sugestija da ja ne govorim istinu. Još sam ja možda i agresivan da bi zamaskirao svoj odgovor, da bi prebacio težnju. S druge strane, ja vas možda neću gledati u oči kad budem to izgovarao. Skrenut ću pogled. Treće, odjedan put će mi biti vruće u ovoj prostoriji. Četvrto, nos i odjedan put će me zasvrbiti nos, u suštini ja ću prekriti usta da prigušim ono što izlazi iz mojih usta, jer mozak percipira to kao laž. Ukoliko ja nastavim da pričam neistine, da ne kažemo laž, odjedan put će me i uvo, odjedan put će uvo da povlačim, jer mozak mi opet kaže, ne mogu to da slušam. Jer mi neke stvari ne možemo da sakrijemo. Bill Clinton, njemu nije narod Amerike zamerio što je imao to što je imao sa gospođicom Levinski, već zato što je slagao američki narod i on je bio uhvaćen u laži. On je imao dve mikroekspresije. Za gledalce koji ne znaju, mikroekspresije su emocionalna stanja na licu, težnja za prikrivanjem emocionalnih stanja na licu, znači, koje se odvijaju u deliću sekunde. I kad su ga pitali da li je imao odnos, on je trepnuo i klimnuo glavom dok je izgovarao, ja nisam imao odnose sa tom osobom. Znači, nije čak izgovorio ni njeno ime, nego je rekao, distancirao se sa tom osobom. I, naravno, to se sve snimilo, psiholozi svi širom sveta su jednoglasno rekli, on je lažao. I to je kasnije, to je bio prvo saslušanje njegovo u kongresu, naravno, u drugom saslušanju je on priznao da je imao odnos i to je bilo to. On je bio uhvaćen u laži. A kada ste pomenuli političare, moram da vas pitam koji političar po vama ima najbolji govor tela, ko je najviše radio na tome, sa obzirom na to da je to veština koja može da se poboljša, je li tako? Može da se radi. Pa može da se i odglumi na kraju krajeva i glumi se to radi. Pa oni to, mislim, ja sam nedavno u jednoj drugoj televiziji komentarisao Putina i njegov govor tela kada je bio u Srbiji, on je stvarno najviše radio od svih. Sad ja ne mogu da propratim sve političare ovoga sveta, ali recimo da je on i Obama da su imali odličan, da kažemo, taj govor tela. Obama je bio vrhunski govornik, iako on nama nije možda toliko blizak bio, ali on je stvarno sa nekom svojim tim govorničkim veštinama i neverbalnom komunikacijom ostavljao jak utisak, dok s druge strane Putin je baš od 1991. je zabeleženo da je radio sa tim australijskim jednim stručnjakom Alanom Pizom, je na tim seminarima počeo da radi na svojim veštinama neverbalne komunikacije i ima dokumentovano da je on bio stvarno odličan student i svega toga i da je želeo da unapređuje. I kod njega se jasno vidi da je dosta toga i naučio i jer u politici, to je međunarodno, je bitno ne odavati previše emocija zato što to može se percipira kao slabost i da se oslabi vaša pregovaračka pozicija. A kada oslabimo pregovaračku poziciju, narušavamo i nacionalne interese. I onda je to... Ali ukoliko se ne verujem, pre, ne znam, možda 5 ili 6 godina,
Kružio je internetom baš fotografija gde predsednik Obama može promeniti i 10 facijalnih ekspresija, dok je Putin uvek zamrznutog lica. A kažete da su obojica dosta radili. Dakle, tu imamo sada dve suprotnosti, da jedan može da zaledi faktički svoje lice i svoj stav, da je uvek identičan. To je bilo, to sam stavio na trening. Da stavim za trening, to je bilo na Twitteru. To je bio više karikatura. Dobro. Fotomontaža, pa... Ali činjenica je da je predsednik Putin uvek negde ledenog izraza lica. Pa ledenog, sad kad je gostovao kod nas, nije bio ledenog izraza lica. Bio čak što više veoma opušten. To se videlo veoma jasno kod Ane. I od samog početka se osjeća opušteno i... Kako možete da vidite da li je neko opušteno? Pa vidite, prvo što sam... Pred tog gostovanja ja sam morao da prođem preko 50 snimaka da vidim njegov način ponašanja, njegov šablon, šta je ono što je njemu svojstveno. Jer uvek moramo da gledamo kontekst. Ako ja sad pogledam samo jedan video njegov i vidim ovo što se dešava, ja mogu da protumačim neke znake, ali da li je to baš to, možda to nije tačno. Zato je bitno da vidimo kako se ponašao sa Trumpom, sa drugim, u nekim raznim situacijama, da bi videli kako je ponašanje sada. Ako vi vidite nekog koji je stalno namrgođen, kolegu ili bilo koga iz vašeg okruženja i sad vidite da ima polu osmeh, na primjer danas, vi ćete znati čovek koji je non-stop namrgođen i sad ima polu osmeh, on je super raspoložen danas. A za nekog ko prvi put upoznaje, on će biti namrgođen. A šta nam govore oči i zaleđen pogled Melanije Trump? Šta ona hoće da kaže svojim pogledom? Puno šminke. Pa dobro, ona... To je šala. Pa šta znam, ona jednostavno dosta radi na tome da ima taj neki damski pristup, da je... Nekako mi deluje da ona voli svoju ulogu prve dame i da je to je dobar razlog i da lepo izgleda i da se sredi i da jednostavno ima priliku da pokaže svoje najbolje svetlo. A to zaleđen pogled, pa i ona prolazi isto razne treninge jer svi oni imaju sa svojim stručnim službama koji ih pripremaju za javni nastup, seriju raznih treninga. Međutim, kako biste ocenili Donalda Trumpa? Donald Trump, pa on puno ne mari za govor tela i on ima taj agresivan nastup, poprilično agresivan nastup, pogotovo kad se pozdravi i povuče za ruku sagovornika, kako bi ga uvukao u svoj prostor i kako bi mu rekao ja sam ovde gazda. Jedino s kim to nije uradio je bio Putin i on se sa njim pravo pozdravio, ali je morao da ga potapše od ozdo kao da kaže ja sam ovde dominantan. Gde sam baš gledao neke emisije inostrane gde su svi protumačili, samim tim što je morao da pokaže ja sam dominantni je pokazao svoju slabost, ovo je jedina osoba koja se boji. Jer i koju poštujem. I on maštav ljudi pričali, njemu po meni je Putin idol. Njemu je Putin idol? Da. Korejski predsjednik? Imam ga na jednom slajdu, ali stvarno. Meni je on interesantan ovako, ali nemam puno informacije. Ono što sam video, na televiziji, što sam video neke snimke, telo je kao normalan čovjek, iako se svašta piše nešto o njemu, tako da... Njegov govor tela je sasvim u redu. Okej, nema tu puno šta da se vidi. Možda i nema dovoljno materijala. Pa nema materijala, jednostavno imate ne znam koliko snimaka i vi na osnovu toga vidite neko relativno normalno ponašanje. Mi da bi procenili neke stvari, mi moramo provoditi određeno vreme sa njima. Verovatno se sada gledalci pitaju kada ću pitati za domaće političare, međutim dogovor je bio da ne komentarišete. Ja domaće ličnosti, ne samo političare, domaće ličnosti ne komentarišem, jer jednostavno to je moj princip još od pre 8 godina kad sam počeo aktivnije da se bavim ovom materijom, tako da
za domaće ličnosti neka hvala. Da, ali hajde da sada uđemo u samu suštinu komunikacije i da nam objasnite način na koji sedimo, šta može da nam kaže, da naučimo nešto. Evo, da li je istina da pognuta glava u stranu znači neku naklonost prema deci ili kao što sam pročitala, ili su to neke, kako bih rekla, prazne priče, da tu nema prostora. Šta možemo saznati iz toga kako držimo ruke, kako sedimo, da li su nam prava ramena? Pa znate kako, mi kad nagnemo glavu, prvo pažljivo slušamo, imamo naklonost, samim tim što pažljivo slušamo, mi komuniciramo da imamo naklonost prema nekom. I to jeste istina. Sad, ukoliko bi ja sklonio ruke ispod stola, neko bi ko gleda ovu emisiju pomislio da ja nešto krijem. Jer nisu mi vidljive ruke i zato je sjajno što imamo sto i što ja mogu da držim ruke na stolu, da nije onaj kauč, jer sve je relativno vidljivo. I bitno je kako i držimo ruke, ukoliko ja prekrstim ruke i zatvorim se, i moj kredibilitet u odnosu na ljudi koji gledaju emisiju pada u njihovim očima 70%. Znači da ja ne verujem, ako sam ja nesiguran, a to je defanzivnost i u defanzivnom tom stavu, ja ne verujem u to što govorim. Ja se sam branim od sebe. Tako da svi ti neki aspekti govore dosta. Naravno da mi treba da težimo, sedimo pravo, da zavisnosti od stolice. Jednostavno ljudi zaboravljaju da neke stolice nisu toliko pogodne, da nemaju naslon, da li su one garniture gde vi upadnete u njih i ne možete lepo da se namestite. Tako da uvek treba gledati više nekih aspekta. Pomenuli ste ovaj defanzivan stav, međutim često se upravo taj stav koristi za poslovne fotografije. A su vama vidljive ruke i zato se koristi, ali kad vam nisu vidljive ruke... A to je ovako? To je tako, to je zatvoren stav. A ovo je fotografski stav gde ja ga generalno ne volim. Dobro. Naravno, nekada, jer preklopljene ruke mi imamo i kad se smijemo, kad nas je neko zasmeo do suza. Tako da nije uvijek sve crno-belo. Zato treba, to su male nijanse koje mogu da prave veliku razliku. Stavite zarez na pogrešno mesto i uništili ste rečenicu. Kada govorimo o poslovnoj komunikaciji, svakako da je uvek bitan taj prvi utisak koji ostavljamo, dakle kada dolazimo na razgovor za posao, kako ulazimo, kako način na koji sedamo? Pa mi u 85% situacija ćemo dobiti posao zato što smo ostavili dobar utisak i smo se svidjeli onom ko nas intervjuiše. Samo u 15% situacija mi ćemo dobiti zato što imamo neke vrhunske veštine, dobar CV... Dakle, CV nije bitan i sad to nama hoćete da kažete. Pa, nažalost, da. Često nije. Bitan je možda u nekim situacijama da se kvalifikujete da vas pozovu na razgovor za posao. Sve ostalo zavisi od toga jer kako se vi pokažete. Jer ti ljudi koji selektuju, vi imate HR menadžera ili nekog iz ljudskih resursa, imate jednog direktora, sektora gde bi vi radili i neposrednog šefa koji je jedan od... Imate tri osobe koje vas biraju, koje treba da se dogovore da li je taj kandidat prošao. I sad oni upoznaju vas, oni su videli vaš CV, videli su još 50 sličnih CV-eva. Oni će se odlučiti na osnovu onoga s kim žele da dele dan od 8 sati minimum, nekad i više, u toku jednog radnog dana. Jer ne zaboravite, mi na radnom mestu provodimo više nego kod kuće. Imamo 7-8 sati da spavamo, 2 sata provedemo u prevozu minimum, imamo 8 sati da ode dan. Za sebe, privatno, imamo 5-6 sati dnevno, maksimum. Ali hajde da se vratimo na sam taj razgovor, intervju za posao. Kako da se sakrijete trema? Pa trema, prvo, ono, osnovno je da se pripremi čovjek. Ako idemo u neku firmu... Znači, ipak nam je bitan CV.
bitno nam je da se pripremimo za razgovor za posao. Dobro. A to ćemo uraditi tako što ćemo saznati informacije o poslu. I o firmi. O firmi. Saznat ćemo koje su neke specifičnosti tog radnog mesta. Ljudi zaboravaju da se pripreme. Samo odgovaraju na pitanja. Niko ni ne postavlja pitanja poslodavcu. Treba praviti jednu razliku. Ne bira poslodavac samo nas, biramo i mi poslodavca. Jer šta ako smo mi konkurisali na 5-7 mesta? Da, iako nam se ne svidi energija, ne svidi nam se šef, da li mi želimo stvarno sebi da stvaramo taj stres, da dolazimo u neku neprijatnu situaciju svakog dana? Prvo, pripremiti se. Drugo, postavljati pitanja. Treće, pravilno disati. Da se ne razmišlja previše o tom razgovoru za posao. Ok, mi smo se pripremili. Ne razmišljati o ishodu da sad moram da prođem i da mora da bude fenomenalno. Jednostavno, da se ponašam kao da... Ali evo, da zamislimo da su sada ispred vrata i da recimo ja, da sam ispred vrata kancelarije gde treba da odem na razgovor i da teško dišem, da imam problem sa disanjem, da mi se suši grlo, da ne mogu da sastavim dve rečenice, šta treba da uradim, ne bi li me prošla trema? Pa, za početak je potrebno otići do toaleta. Dobro. Popiti vodu, disati na nos, izdisati na usta i tako nekih 2 minuta, ukoliko imamo vremena, uzeti olovku ili fasciklu da držimo, jer ona nas smiruje. Dobro. I ona, to je veoma, da kažem, koristan savjet, da ukoliko uzmete olovku i držite sa dve ruke, ona će uticati na to da se smirite. Jednostavno, proći taj razgovor, da imate u svojoj glavi taj neki koncept, zapisati šta mogu da vas pitaju i šta ćete vi da pitate, jer kad se vi ipak pripremite, mnogo je lakše. Ta trema se krije u tih 30 sekundi do minut na početku razgovora. Ali šta govori ta trema i kada nam drhti glas i suši se grlo, šta poslodavac misli o nama? Da mi baš želimo posao ili upravo suprotno, da to nije pravi kandidat? Pa zato... A poslodavac koji ima osjećaj, on će postaviti više pitanja. Taj razgovor će trajati duže i samim tim će on moći da stekne bolju sliku i kad prođe ta početna trema. Jer svakome prođe početna trema, pa evo i ovo snimanje, ovo gostovanje, uvek imate tu možda, da kažemo, nelagodu pre nego što krene ova emisija, ali kad je krenula, ona teče i nema tu razloga za tremu. Mislim, ukoliko ste u toj materiji, bavite se time. Ali ovaj javni nastup je nešto drugačije i komplikovanije, ali pretpostavljam da imate savete i za javni nastup. Pa, javni nastup je teži. Javni nastup je među prva tri najveća straha. Strah od javnog nastupa je, ja mislim, broj jedan, pa je onda strah od smrti. Nije svima blizak javni nastup. Čak on je mnogo gori nego intervju za posao. Jer u intervju za posao vi ste sami sa možda još 2-3 osobe. A ovde vas gleda auditorijum od svako ko je uzeo daljinski i da popije jutarnju kafu, vas gleda. I sad, šta ako pogrešim, šta ako napravim lapsus, pa šta? Ide živo dalje. A šta savjetujete vašim polaznicima kursa kada se upravo nalaze u punoj sali i ako treba da drže neko predavanje ili treba da govore? Prvo i osnovno, ako treba da nauče na pamet prvih minut, jer tu se krije trema. Prvi minut je njihov, skroz da znaju šta će da kažu. Da pronađu u sali 3 osobe čijim se... pogled i koje su im, da kažemo, prijateljske u trouglu, 2 u, da kažemo, prvim redovima i 1 tamo pozadi. Jer onda će sve ostale osobe imati utisak da ih gledate u oči direktno. Da li to znači i da treneri i ljudi koji radi treninge takođe imaju možda nekada tremu, ali isto to radi?
Da li se služe tim trikovima? Pa, trougao je dobar, jer ne zbog razbijanja treme, daleko bilo, nego više zbog toga da vi ostanete fokusirani na temi. Jer mnogo vam je lakše. Okej, meni je to u početku pomagalo, sad više i ne moram da imam taj trougao, zato što ja i želim da uspostavim komunikaciju sa što više ljudi i kontaktom očima. Tako da, to pomaže jer ostajemo fokusirani. Svakako moram da vas pitam, koji su to sve treninzi koje držite? Pa, s jedne strane, imam jedan segment poslovnih treninga, to radim sa kolegom Miodragom, i mi radimo razne poslovne veštine, prodajne treninge, komunikacijone treninge, motivacijone, lini, kaizen, metodologiju, pošto radim već 11 godina kao konsultant za jednu japansku organizaciju na jednom projektu na Balkanu, i ovi individualni treninzi moji vezano za neverbalnu komunikaciju, govor tela, deo javnog nastupa, sve što je vezano za taj aspekt neverbalne komunikacije, motivacija isto, na jedna druga metoda, veštine komunikacije, tako da su to neki treninzi, ali u suštini komunikacijonog aspekta. Tamo je, zašto komunikacijonog, koliko mi komuniciramo u svakodnevnom životu? Dosta. Preko 90%. Dobro. Od toga da smo dobili poruku na društvenim mrežama, na Viberu, Whatsappu, SMS-u, da smo pozvali telefonom, da smo pročitali neku novinu, da smo, mi stalno komuniciramo. I onda sam se fokusirao zato na taj komunikacijni aspekt. Da li je pisana komunikacija teža od nepisana, od usmene? Nije. Zato što pisana komunikacija je čak što više lakša, jer vi imate mogućnost da se vratite na to što ste napisali i da pročitate još jedan put prema što pošaljete. Dakle, hoćete sada, ako bismo povezali ovu stavku i malo pre što ste rekli, hoćete da kažete da su sada društvene mreže zapravo i olakšale komunikaciju na ljubavnom planu između muškaraca i žena? Svi su postali hrabri. Hej, čao, kako si? To je najčešće... Pa kako onda da je toliko ljudi samo, s druge strane? Pa zato što ljudi doživljavaju druge ljudi na društvenim mrežama kao virtualne. Dobro. Iako su oni stvarni. A oni koji stvarno su se uživali u tu ulogu virtualnog, oni neće da se ogole, jer znaju koliko možda toga nemaju da prikažu, ponude, znaju koliko... Svako uvek zna koje su njegove mane. Uvek. Samo što to neće pričati i podeliti sa drugima. Svako zna koliko nije dobar u nečemu. Kakve savete možemo pronaći u knjizi Um je najjači afrodizijak? Pa knjiga je pisana da se bavi suštinom. Ja to volim tako da kažem. Ona ima male po obimu. Da li to znači da je laka za čitanje? Laka jeste za čitanje, ali ja je smanjio sa 270 strana na 130. Baš da bi, i to je trajao proces poprilično dugo vremena, i smatram da je mnogo veći izazov biti koncizan ljudima u današnjem svetu, hiljade i hiljade informacija, da pročita nešto korisno. Ima, tu su poglavlja kao što je promene, motivacija, kako, ja sam pisao to iz svog ugla, šta sam ja uradio da sve to sprovedem. I uvek kažem, svaki čitalac, ukoliko pronađe jednu stvar koja može da mu bude korisna, da mu da ideju za nešto na taj način, ili čak da mu ideju da primeni nešto slično, super. I svako poglavlje ima i za alat koji može da se, da nam bude koristi. Ima jedan, da kažemo, kako volim kažem, kelnerski trik. Šta je to što mi zaboravljamo kad upoznajemo druge ljude? Ime. Ime. E, kako da dođemo u situaciju da ne zaboravimo ime? Da se koncentrišemo, da slušamo ili da pitamo ponovo? Ili ako se ja pozdravim sa vama. Dobro. Evo, pozdravit ću sa vama. Moje ime je Marko. Mirela. Drago mi je Mirela. A, da. Vi kad ponovite nečije ime... Dobro, automatski ste ga... Automatski ste povećali šansu da ostane u vašoj memoriji. Ok, možda nećete u svim situacijama, ali u 7 od 10 hoćete.
I samim tim ja volim da kažem da se fokusira na praksu. I ova knjiga je nastala kao proizvod mojih i, da kažem, Miodragovih preko 600 dana treninga zajedno, gde sam ja stvarno se trudio za ovih 7-8 godina koliko mi radimo zajedno i gde su poslovni treninzi mnogo zahtevniji, jer klijenti su kompanije i one traže stalno rezultat. Njih ne zanima ni metodologija, ni nikakav sertifikat, nego da li si ti uticao na promenu, na rast profita, prihoda, na manje konflikte na poslu, pošto imamo i to rešavanje konflikata. Jednostavno njih zanima konkretan rezultat. I onda sam dokumentovao šta je to što je bitno i što je se pokazalo kao uspešno u svih ovih, da kažemo, 7-8 godina. I to je deo knjige. I tu su, naravno, i aspekti neke govora tela da bude u vezi sa prve dve knjige, kako ostaviti prvi utisak, sviđenje, kako proceniti da se nekom sviđamo, da li lažemo, kako proceniti da nas je neko slagao. Neke stvari koje su praktične što ljude najviše zanima. Dobro, osim tih nekih, kasnije ćete nas naučiti da li, kako da slažemo? Neću vas naučiti kako da slažemo, ja ću vas naučiti kako da prepoznate laž. To za manipulaciju i ostale stvari prepuštam kolegama koji se bave, jer stvarno od samog početka, kao što ne komentarišem domaće ličnosti, jer ne želim da ulazim u... Svako može da interpretira na pogrešan način, meni to ne treba. Zato i ne želim da razvijam neke aspekte koji su negativni, koji mogu da se zloupotrebe u manipulativnom smislu. Samim tim, sve ovo što pričam može da se na neki način zloupotrebi, ali ljudi u proseku lažu 10 puta dnevno, svakog dana. Za sitnice, pretpostavljam. Za sve. Ako vi ste sad kupili novu haljinu i oduševljeni što ste našli najzad broj, pitate me, Marko, kako mi stoji haljina? Ja kažem, super, savršeno, a mislim se gde nađete u boji. Ali zar to nije najčešće muška laž? A nije to samo muška, to je ženska. A i ženska. To je primjer, jedan banalan. Da li ćete vi svakome reći kada se pita kako si, super, a mislite ono, jedno čekamo onog drugi kafetin sam popila danas. Mi lažemo u proseku 10 puta dnevno i mislim da ljude ne treba puno obučavati u tom segmentu. A da li su političari u tom kontekstu ipak samo dobri glumci? Kao što smo rekli, glumci su najbolji lažovi jer njihovo što je bolji lažo, to će pridobiti Oscara. Pa zavisi, naši, generalno političari su delimično dobri lažovi i oni koji su uspešni, oni moraju da pokažu neku sliku. Šta znači diplomatija? Diplomatski odgovor. Sve ste rekli, ništa niste rekli. Jeste trudili se da budete korektni i da opet na neki način ne pokažete emocije, da pokažete neku sliku koju ne treba da pokažete, jer može da vam naškodi. Da. Pričali smo o govoru tela i o neverbalnoj komunikaciji, međutim šta je sa komunikacijom? Koliko možemo vežbati i trenirati komunikaciju, da bolje govorimo, da se bolje razumemo i da sagovornik zaista razume to što smo hteli da kažem? Pa za početak ima jedno pravilo, ajmo da vežbamo aktivno slušanje. Jer, zamislite da vi sada pričate i ja sad vas u drugoj reči, ja sam pretpostavio da ćete vi to i to reći i ja sam vas presekao i nadovezao sam se. Prvo da naučimo da slušamo. Koliko se puta kad se nađemo sa prijateljima, kad slušate komunikaciju, okupili se prijatelji i pričaju letovanje. Gde ste bili? Kao, bila sam na Tasosu. Kako je ta osoba rekla na Tasosu, ova druga rekla, ja sam bila na Skijatosu, ja sam bila na Majorci. Niko nikoga ne sluša. Svako dopunjuje se svojom pričom. Želi da ispriča gde je bio i želi da ispriča svoj događaj. Svoj događaj. Umesto, a trebalo bi, evo kako bi bilo ispravno, koliko je osoba počela priča. Ajmo se zainteresovati malo za tu osobu. Da pitamo kako je bilo, šta si obišao, je li bilo nešto, šta je bilo to interesantno u
na tom letovanju. Pa kad ona završe priču, onda možemo, i onda ona će pitati, a gde si ti bila? I onda da se ta komunikacija nastavlja. I tu imamo, s jedne strane, poštovanje, odali smo, imali smo pažnju prema toj drugoj osobi, i s druge strane, osjećamo se da je nekom stvarno stalo da čuje ono što mi želimo kažemo. Zatim, jedno pravilo u komunikaciji, to baš mi od Regija dosta insistiramo na treninzima, je upitna reč šta i šta misliš. Dobro. Umesto zašto. Jer ukoliko imamo neku problematičnu situaciju, mi često postavljamo pitanje zašto si to uradio. Šta dobijamo kao rezultat? Osoba će se braniti i osoba zato što to i često će napadati. A ukoliko pitate osobu tu šta misliš da se desilo vezano za tu situaciju, osoba će izraziti svoje mišljenje i neće se osjećati napadnuto i nećemo imati konflikt. Zapravo je dosta lako izbeći konflikt, a da nismo toga možda nekako... A vas emocije povuku i onda ulazimo u konflikt zato što ako neko viče na vas, šta vi radite? I vi vičete na njega. Branite se, jel? Potpaljujete vatru. Da. U suštini, ukoliko je neka potencijalna konfliktna situacija, šta mi u komunikaciji možemo da uradimo? Vi podižete to na mene, ja ću što više spuštati. I onda ta razlika između dolazi na neku srednju vrednost. Jer vi nećete čuti šta ja vama govorim i vi ćete morati ispustiti to onda bi čuli šta sam ja to rekao. Želim da vas pitam, osim naravno kompanija koje vas angažuju da radite sa njihovim zaposlenima, pretpostavljam da držite i treninge gde individualno ljudi žele da dođu i da poboljšaju svoje veštine komunikacije, ali i govora tela ili možda da saznaju. Pa nam recite, ko više posećuje vaše treninge, muškarci ili žene? Individualni treninzi i treninzi govora tela, koje ja držim, da kažemo, sam, 90% posećuju dame. Ukoliko je u momentu dok sam organizao govor tela o muško-ženskim odnosima, to je samo bio jedan kratak period, tu je bilo 50-50. To je zanimalo i jednu i drugu stranu. Za muško-ženske odnose? Da. Podjednako? Da. Kod treninga motivacije... Šta kažu muškarci? Šta ih zbunjuje? Pa, ono što ih zbunjuje je što su žene postale, da kažemo, samodovoljne. To je ono neki, kao, šta ja njoj da ponudim, ja treba da imam to, nisam dovoljno dobar. Nisam dovoljno dobar, šta ja, ona ima svoj stan, ima dobar posao, ima sve svoje, šta ja njoj da ponudim, ja to... A šta žene zbunjuje? Pa, meni niko ne prilazi i jedni i drugi ne vide. Muškarci bi trebalo budu malo hrabri i da malo racionalne aspekte stave po strani, a dame bi da budu malo otvorenije i da spuste gard, jer muškarci, to jest momci, percipiraju njihovu neverbalnu komunikaciju kao da su one nedostupne. I oni to dešifruju kod sebe na taj način i zato i ne prilaze. Muškarce bude sramota? A prilaze u principu ne prilaze muškarci koji su oženjeni i koji imaju, da kažemo, samopouzdanje zato što ih žena čeka kući, nažalost. A da li oni muškarci koji dođu na vaš trening, da li imaju taj osjećaj sramote ili ne? Ili su oni to odlučili i žele da saznaju? Pa oni nemaju samopouzdanja i žele da saznaju kako, gde greše. Da li se može raditi na samopouzdanju? Naravno da može. Naravno da može da se radi samopouzdanje i ja uvek savjetujem, ajmo da krenemo prvo od manjih izazova, da znamo da ćemo ostvariti uspeh i da se dižemo kroz uspeh. Jer to je suština. Samopouzdanje konstantno treba raditi na njemu. Ok, vi možete imati neku predispoziciju sa rođenjem, jeste vaspitani, nažalost u našem društvu, mi nismo vaspitani da imamo samopouzdanje, nemoj ovo, ti nećeš ti uspeti ovo, nađi normalan posao. Jednostavno, ne postičemo se da se osmelimo za neke stvari. Tako bar bilo kad
sam ja bio dete. A suština je da samopouzdanje samo kroz rad i kroz uspeh se diže. Ali kako doći do uspeha? Gde pronaći motivaciju? Pa, samo postaviti pitanje šta je ono što bi ja voleo da radim i kad sam previše umoran. Ljudi treba da odgovore na svoje pitanje. Često im je glupo. Ukoliko želite da budete, bavite se nekim bankarskim poslom, a hobi vam je, ne znam, slikanje, dizajn, nečega. I to radite do 3 ujutru. Iskoristite tu strast i budite najbolji u tome. Da. Jednostavno, ono što je ta strast će sutra prodati vaš proizvod i bit će prepoznato. Jeste vi dali deo sebe u sve to? Želim da vas pitam, kao stručnjaku za komunikaciju i verbalnu i neverbalnu, kada posmatrate određene osobe na televiziji ili u javnosti, pretpostavljam da već možete negde da vidite, što bi se reklo, iza kulisa. Pa, da li se, recimo, neverbalna komunikacija u sportu takođe može primeniti? Recimo, imali smo prvenstvo gde je Neymar, ne znam, ja nekoliko puta pao, pa su to svi komentarisali i tako dalje i tako dalje. Da li i to, da li i tu možemo primeniti te tajne i veštine? Gledali smo 1000 puta našeg omiljenog Novaka Đokovića. Dobro. Koji je stvarno nešto što je najbolji proizvod Srbije ikada možda u sportu, glupo kažem proizvod, nešto najbolje što smo ikada imali i mi tumačimo njegov meč kad vidimo da ima krizu, mi tumačimo na osnovu njegov govora tela. Pa moja majka koja sad gleda ovu emisiju, da pozdravimo mamu, ona kaže, vidimo pogled Novakov, sad će da dobije. Jednostavno, mi vidimo neki, i stvarno se tako i desi. Mi vidimo taj odlučan pogled. Sad kad je igrao protiv Nadala, ja sam znao odmah, nisam sad neki, da kažemo, genije, ali sam video da je fokusiran, a na Nadalovom listu se videlo da je uplašan. To nije moglo da se meč promeni, da je Nadal možda bolje krenuo, ali je Nadal ušao uplašan u meč. A Đoković je ušao fokusiran i odlučan da ću sve od sebe. I ja ovaj meč neću izgubiti. I mi jednostavno to vidimo. Što se tiče Neymara, iskreno nisam ga pratio puno, ali znam da pada, a i on je onako nekako slabašne građe, tako da je fudbal mnogo postao grublji nego nekada. Ali hoću da vas pitam, da li neverbalna komunikacija, odnosno govor tela, prosto i nema oblasti gde se ne može primeniti, zar ne? To je jezik kojim ceo svet priča i on se primenjuje svuda. Vi, sve te gestikulacije, mi imamo neke znakove koji su univerzalni. Like, ok, on se koristi, on se prepoznaje svuda. Krug, sve je u redu. Zatim, vi ako pokažete neki znak, da ne pokazujem sad dalje, vi jednostavno svaki taj znak se prepoznaje u različitim kulturama i u različitim delatnostima. Nije bitno samo da li je to sport ili politika, intervju za posao, svuda, kad smo i na pijaci, kad smo u prodavnici, svuda vi vidite kad vas osoba na kasi dočeka, vi vidite u kakvom je stanju i tako da u raznim situacijama. Marko, mnogo vam hvala na gostovanju u emisiji Uz jutarnju kafu i hvala vam što ste otkrili neke savete, tako da možemo lakše shvatiti koji je to jezik kojim govorimo, odnosno govor tela. Kao što sam rekla, Um je najjači afrodizijak je vaša najnovija knjiga koju ste izdali. Hvala vam mnogo što ste gostovali, poštovani gledaoci. Naš gost je bio Marko Borazar, stručnjak za komunikaciju. Sada slede najvažnije vesti. Ostanite uz televiziju Naša.